Zdravo ljudi, dobrodošli na moj kanal i hvala vam puno što gledate ovaj video. Imam nove proizvode o kojima možemo da prodiskutujemo zajedno. Neki već uveliko koristim, neki su vrlo popularni u ovom trenutku, pa ako vas interesuje koji su to proizvodi, nastavite da gledate ovaj video. Prvi najveći novitet je moj planer. Ako ste pogledali moj prethodni video, onda znate da sam izdala planer. Možete ga poručiti preko mojih društvenih mreža, dakle Instagrama i Facebook stranice, svugde sam Foxy Laguna. Ovo je planer ljubičica i najavljujem proleće s ovim planerom. Prethodni video ću vam ostaviti ispod kao i blog post i sve dodatne informacije možete tamo potražiti. Krenut ću prvo od nege, M-Beauty maske. Korejski brand koje mi baš prijaju. Navukla sam se na njih, uzela sam ih kad su bile na akciji u DM-u. 140 dinara su koštale, mislim da je redovna cena 185, ali nisam sigurna. Probala sam Aloe Veru, probala sam ovu Purifying i probala sam još jednu sa hialuronom. Najviše mi se sviđa ova sa Aloe Verom zato što divno hidrira kožu i baš vidim razliku ujutro kad se probudim. Mana je što ostavlja lepljivi film na koži, naime vi nanesete nju. Inače, ova maramica, tj. Sheet maska je jako kvalitetna, pamučna je, debela je i dosta je natopljena. Nanesete, blago hladi kožu, držite 15-20 minuta, skinete i onda utapkate taj ostatak proizvoda u lice. I ja sam svaki put koristila pred spavanje, malo me nervirao taj lepljivi osjećaj na koži, ali ništa strašno. Ujutru kad se probudim, promenim jastočnicu i to je to. Pretpostavljam da deo tog filma koji ostane na licu završi na jastočnici, nešto se upije, ali kada se pogledam u ogledalo, vidim da je ta maska odradila dobar posao. I bukvalno ceo taj dan ne moram ni krem ujutru da nanosim, koža mi bude lepo, baš lepo hidrirana. Ova sa alojom sadrži aloe veru, ulje čajevca, salicilnu kiselinu i kamilicu. Ja sam alergična na salicilnu kiselinu, ali pogledala sam sastav i ona je na poslednjem mestu. Ništa mi nije, nikakve iritacije nisam imala. A ova Purifying sadrži biljne matične ćelije za koje sam čula da su vrlo dobre za kožu. I znači ako biram između ove dve, ovu bih izabrala, ona se hialuronom. Isto pre bih ovu izabrala. Sljedeći proizvod je vrlo popularan u ovom trenutku i sigurno ste vidjeli barem na društvenim mrežama ili reklamu na TV-u, a to je L'Oreal peeling za lice i za usne. Ja sam uzela sa kakao puterom zato što imam suvu kožu i mogu vam reći da mi se baš dopada ovaj peeling. On sadrži, kažu da sadrži 100% prirodne peeling čestice i 3 vrste šećera, što meni specijalno nije ni bitno, miriše kao neki kolač čokoladni, mnogo lepo miriše. E sad, ja volim kada je peeling malo grublji da osjetim da nešto radi na koži. Mislim da je ovo, da se ovaj peeling deklariše kao blagi peeling. Fora je u tome što možete da dozirate, a kako? Kada nanesete, potrebno je da nanesete na čisto suvo lice ovaj peeling i tada kada razmazujete po suvom licu, tada je dosta grublji. Kako dodajete postepeno vodu, postaje sve blaži i blaži i tako možete da dozirate i zato mi se dopada. Mislim da se nekima neće dopasti to što ostavlja masnikav film nakon ispiranja, ali meni je skroz ok. Koristim ga isto pred spavanje, 2 puta nedeljno i tada kada mi ostavi taj masnikav film, posle toga ne nanosim ništa. I skroz mi je ok tako i dovoljna mi je nega za tu noć. Isto sam ga uzela na akciji i ovaj put se potrefilo da su svi ovi proizvodi bili na akcijskim cenama i baš sam ponosna zato što sam dosta uštedela. Mislim da je koštao oko 600 dinara i ova teglica je staklena, uvek volim to da vidim. Nekako mi uvek, mnogo mi je draže kada je proizvod u staklenoj ambalaži nego u plastičnoj. Kad smo već kod L'Oreala, uzela sam i njihovu micelarnu vodu. Ovo je za suvi osjetljivu kožu, ima 400 ml. I na Insta storiju sam vas pitala da mi preporučite neku micelarnu vodu. Ja sam probala do sada Mixinu, Eucerin, Green Pharmacy i Garnier. I meni su sve one bile dobre, s tim što je Green Pharmacy možda tu bila najlošija. U smislu da je
najmanje možda skidala šminku, ali ona je okej skroz, pogotovo za cenu od 300 dinara. Ne sećam se koliko je ova koštala, isto je bila akcijska cijena. I vi ste mi preporučili razne micelarne vode, ali ubedljivu pobedu je odnela ova L'Oreal. Pakovanje, možda imam samo malu zamerku na pakovanje, zato što je ovaj otvor malo veći i onda dosta ume da isteče micelarne vode, ali sve ostalo mi se potpuno sviđa, ne peku me oči uopšte i lepo skida šminku. Uzela sam je ovu praslatku balenu, kremu za ruke, jednostavno kada sam je videla na rafu, privukla me pakovanje zato što je stvarno mnogo je slatko, obožavam je ovu kombinaciju boja i ona je tako inspirisana onim L'Occitane kremicama. Baš je bila jeftina, 150 dinara, miriše na ružu, ostavlja dosta jak miris kada je nanesete i tačnije mislim da moja recenzija neće biti toliko značajna zato što ja nanosim samo vuda kremu za ruke, nikada ne razmazujem pod lanovima, mrzim osjećam kremu pod lanovima, znači samo uzmem prstićem i razmazujem u vuda i tu su mi suvi delovi. S tim što sam primetila da ostavlja lepljiv film na koži i ne upija se potpuno, malo teža krema je u pitanju, ja je konstantno trošim, stojim i na radnom stolu i mnogo volim da je gledam. Ne znam da li ste primetile ovaj proizvod, Garnier Fructis, ovo je, oni kažu leave-in conditioner, mi bismo to preveli balzam bez ispiranja sa alojom i ne sadrže silikone. Ja u svojoj, nazovimo kolekciji, imam proizvode za kosu koji sadrže silikone, ali uvek se... Najčešće se hvatam za one koji ne sadrže silikone i ovo je upravo takav proizvod, ima ga dosta, mislim da ima, da, 400 ml, isto je bio na akcijskoj cijeni, inače je vrlo povoljan, miriše predivno, u kosi se osjeća miris i onako osjećate svežinu, čista kosa, baš lep miris. Ovaj proizvod obećava stilizovanje kose bez upotrebe fena, to je njegova caka. E sad, ja imam kovrđavu talasastu kosu, suvu i blago mi umiri. Sad dolazi toplije vreme pa okej, ali izbacili su ga preko zime i malo nisam videla poentu tog proizvoda zato što većina nas koristi fen. Meni je kraća kosa i sad mogu nekad da priuštim da bez fena osušim kosu. Ne znam šta da kažem za proizvod, onako, baš da imate stilizovanu kosu bez fena, ja nisam videla taj efekat. Umiri, pošto sadrži biljni glicerin. Ja sam inače htjela da pravim serum za kosu biljnog glicerina, zato što sam pročitala dosta članaka na Pinterestu o tome i kosa stvarno od tog biljnog glicerina bude svilenkasta, baš onako izgleda zdravo i dobro. I probala sam moj proizvod i pri feniranju i ono što sam naučila je da treba baš malo proizvoda da nanesem kada feniram kosu, jer inače hoće dosta da ulepi kosu, tj. Ostavljam je onako blago lepiju kosu. Daje mi na volumenu, danas sam koristila, ali malo. I okej, znači mogu i tako da ga koristim, kada ne koristim fen, onda stavim malo više proizvoda i isto mi je okej. Dakle, ponavljam vam, ne čini čuda, ali solidan proizvod je u pitanju. Pošto sam potrošila svoj roll-on dezodorant koji koristim, u DM-u sam tražila neki novi da isprobam i da testiram i rešila sam da probam ove Sofi prirodne dezodorance koji su spreju, koristim njihove sapune i oduševljena sam sa njihovim prirodnim sapunima, vidjeli ste ih u mojim videima, ne znam da li se sećate, oni su karakteristični zato što imaju belu etiketu i imaju ove kao pečatirani broj koji označava broj sastojaka u proizvodu. Dakle, ovdje ima 8 sastojaka i ovo je limunova trava i žalfija. Miriše intenzivno, dosta jače, ali ispari vremenom kada se nanese i sadrži dosta alkohola u sebi. Mana je ta što ume da iritira kožu kada nanesete na svežo tuširanu kožu. Dakle, ako dobro ne osušite pazušnu regiju i nanesete ovo, mene je barem peklo, ne mogu da zamislim šta bi bilo da sam koristila brijač pa onda ovo nanela, uf, ne nikako. Najbitniji deo je da radi ono što treba da radi, to je da mi štiti od neprijatnih mirisa, sasvim je dobar za ovaj prelazni period, preko leta sigurno neće mi biti dovoljno, ponavljam da vrlo intenzivno miriše, dakle limunova trava i žalfija, i ako ste probali kozmetik, njihov stik
koji isto od limunove trave identično mirišu. Meni se baš dopada taj miris, zato što onako sveže miriše i ne sjećam se tačno cene. 300-400 dinara, isto na akciji. Staklena bočica u pitanju, još jedan plus. Od dekorative sam uzela Deborah Milano Velvet Matte tečni ruž. Posjedujem Deborin iz standardne kolekcije broj 02. Pisala sam blog post o ovom ružu, ostavit ću vam ispod. Ovo je njihova ograničena kolekcija, slučajno sam videla na Lilijevom sajtu i u Lili prodavnici sam ju uzela. Oni su na akciji, ne znam da li su još uvek, 600 dinara sam platila, 630, i izašli su sa 3 ili 4 nove nijanse. Ovo je, znači, za razliku od ovog koja je više kao boja mesa, ovo ima dosta više roze u sebi. I tamo sam zamenila Aurin Good Vibes. Sam često koristila, mnogo mi se dopadao na dnevnom nivou da ga koristim i ovo je slična nijansa, malčica je intenzivnija. Volim njihove ruževe, s tim što ova ima malo drugačiju formulu. Pretpostavljam da je u pitanju zbog nijanse koja ima malo onako kao... Ja to zovem kao kreda boje u sebi. I onda se malčice neravnomernije nanosi, ali ništa strašno. Ovaj se nanosi u jednom potezu ravnomerno, ovaj malo treba da poradite. I iz nekog razloga su oni promenili oblik četkice. Na ovom starom je deblja četkica, a ovdje je duža, tanja i ima udubljenje za usne. Kruća je četkica u pitanju. Ne znam šta da mislim, ok, mi je bila i ova starog oblika, s tim što moram da priznam da je ova malo preciznija. To meni odgovara zbog šminkanja uglova, usana i ivica. I formula ovih ruževa je lepa, lagani su, ne lepe se i ne osjećate da isušuju kožu usana. Sacila sam i do Golden Beauty-a po maskaru, ali kada vidim onaj njihov štand sa gomilom lakova, svaki put me hipnotiše i uzela sam... Pronašla sam ovu divnu ljubičastu nijansu, 139, Rich Color, njihova kolekcija, obožavam i ova boja je savršena. I uzela sam holographic lak koji je tako neki kao blago ljubičaste boje, mora da se nanosi preko nekog drugog laka ili u dva sloja. I ok, s tim što na veštačkom svetlu, kada padne mrak i na veštačkom svetlu na ovim sjelicama, vi uopšte ne vidite efekat taj, ali na sunčevoj svetlosti se itekako vidi. I podsjeća me na one, znate, one stare sličice samolepljive što smo imali, koje se tako presijavaju kao holografski. Mnogo je lep i uzela sam Golden Rose Quick Dry, vrlo hvaljeni top coat. Moram da vas pitam, devojke, kako vi njega nanosite? Zato što sam ja probala, malo je gušći, četkica je dosta velika. Kažu da se sačeka minut, ja sam sačekala 2-3 minuta i onda kad sam nanosila, on je meni povlačio lak ispod. Tako da, napišite mi, molim vas, komentarima kako ga nanosite. Što se tiče maskare, uzela sam srebrnu False Lashes maskaru, čitavih 215 dinara je koštala. Bila sam sa Natašom na piću i njene trepavice su izgledale fantastično, s tim što mislim da ona ima malo duže trepavice nego ja. Ja imam kratke trepavice i nisu uopšte uvijene. Rekla mi je za ovu maskaru, mislim da su oni nedavno izbacili ovu srebrnu i u roze pakovanju isto ovakvu maskaru. Bila sam tamo i ova srebrna ima tanku četkicu, ovu silikonsku, sa malim čekinjicama. Ja sam bila u fazonu, šta ovo može da radi? Dok druga roza ima baš onako veliku, debelu četkicu. I mojim trepavicama ovo radi fantastičan posao. Zbog toga što je tako mala i onda mogu lepo da priđem korenu trepavica skroz do kraja i lepo da ih izvučem. Mana je što se malo teže skida, ali za nijansu mi se ovo lakše skida nego Maybelline maskare, ona roza što sam imala. Sa uljanim skidačem se skida lako, sa micelarnom vodom malo se morate više potruditi. Jedan sloj je dovoljan za jako lep efekt na trepavicama, nije potrebno nadograđivati. To je bilo sve, hvala vam puno što ste ostale do kraja sa mnom. Ukoliko vam se video svidio, proširite ljubav, lajkujte, šerujte, prijavite se na moj kanal, pratite me na društvenim mrežama, a mi se vidimo u narednom videu. Ljubim vas!